Dobar dan, dobrodošli. Nakon upravo održanog sastanka sa predstavnicima svih zdravstvenih i drugih institucija koje učestvuju u borbi protiv koronavirusa, obratit će vam se predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo, poštovani građani Srbije, uvaženi profesori, doktori, lekari, dragi prijatelji, u ovom trenutku u Srbiji ima 12 lica potvrđeno zaraženih koronavirusom. Mislim da sve što smo rekli na prvoj konferenciji za novinare, ukazujući na neophodnost ozbiljnog i odgovornog pristupa, ali i poziv građanima da ne paniče i da ne pokazuju strah, pokazalo se u potpunosti opravdanim u međuvremenu, a danas ćemo vam reći šta je to što smo uradili, šta je to što ćemo da radimo dalje i pre svega mi smo slušali struku. Želim to da kažem svima, dakle, nisu odluke donosili političari, već su odluke donosili ljudi koji su najstručniji u našoj zemlji. Nisam lekar, niti Ana Brnabić lekar, da bismo mi mogli da budemo pametniji od ljudi koji su spasili živote mnogih staraca, mnogo dece, mnogo ljudi u našoj zemlji i koji taj posao znaju najbolje. Mi smo shvatili da je dobro da se pozovemo na struku, da se pozovemo na najbolje lekare u našoj zemlji i tek kada to možemo da uradimo i kada možemo time da se pohvalimo, onda i rezultati u našem radu mogu da budu dobri, iako kad kažete dobri, to je uvek relativno, jer sve negativno što se dogodi, neko bi rekao da je moglo i manje. Ali kad pogledate u poređenju i sa najrazvijenijim evropskim zemljama, Srbija, čini mi se, na veoma, veoma dobar način drži stvari pod kontrolom. Mi smo u periodu od 21.1. do 10.3. nadzorom obuhvatili, zahvaljujući merama koje smo doneli, oko 71.000 putnika. Od toga 2.234, govorim potpunosti pregledanih prevoznih sredstava, koji nisu automobili, dakle, od toga je 1925 aviona. Dakle, samo 1925 aviona. Doneto je 204 rešenja, po zdravstveni nadzor stavljeno je 265 putnika. Juče je rešenjima stavljeno pod nadzor kućna izolacija 29 putnika Niški aerodrom. Na 10 graničnih prelaza, 3 aerodroma i 7 kopnenih, sada je angažovano ukupno 62 inspektora, i uvedena je pripravnost za manje granične prelaze prema Bosni i Hercegovini. Sa Batrovaca je juče vraćeno 10 vozila, ukupno 26 putnika. Ovo sam vam samo naveo kao primjer da biste mogli da vidite koliko revnosno, koliko ozbiljno naše državne službe svoj posao rade i upravo je to jedan od razloga zašto uspevamo da ovu epidemiju ili epidemijsku krivu držimo da ne eksplodira eksponencijalno, kao što se to dogodilo u mnogim zemljama koje su neuporedivo bogatije, koje su neuporedivo snažnije u smislu zdravstvene zaštite od naše zemlje. Želim posebno da se zahvalim našim lekarima i medicinskom osoblju, ljudima koji nisu tražili godišnje odmore i bolovanje, ljudima koji su želili da pomognu svom stanovništvu, ljudima koji nisu tražili izgovore, već ljudima koji su se uhvatili u koštac sa problemima. Ljudima koji su pokazali koliko su hrabri. Molim neke druge da ne idu po ustanovama, jer mi ne možemo dnevno u svaku ustanovu da ubacimo po 1500 sapuna. Dakle, nemojte vam govorim koliko nam je sapuna pokradeno, toalet papira, po različitim javnim ustanovama.
Dakle, to je jedan od problema sa kojima se suočavamo, koji ja ne mogu da razumem i za koji smo molili ljude da se ponašaju odgovorno. Nije istina da u školama nema sapuna, već istina da 12 puta dnevno prosečno moramo da dopunjujemo te sapune. Dakle, samo želim da vam kažem šta je prava istina, svidalo se to nekome ili ne. Kada vam uđe u apoteku neko i uzme 100 asepsola, onda se pitate, a što je smisao svega? A zašto to radite? Hoću da se zahvalim upravo zato našim lekarima i ono sa čim se mi danas uočavamo i što smo konstatovali da je možda naš najveći problem, to je upravo zaštita, puna zaštita zdravstvenih radnika. One će imati i posebne stimulacije i vidjet ćemo da napravimo preko vlade i naročite nagrade za njih kada ceo ovaj period prođe, ali sa tim mogu da računaju. Jer imali smo primjer, ja ću vam navesti kako se to dogodilo u Kikindi. Lica koje su, i zato smo rekli, reći o čovjeku koji nam je danas jedini u ozbiljnom, kako se to kaže, mi bismo rekli teškom stanju. Svi ostali su pod Gojkoviću, ako se ne varam, je Lončar pod apsolutnom stabilni, ako se to tako stručno kaže. Dakle, on je u teškom stanju zato što boluje od drugih bolesti. I on je bio primljen u bolnicu zbog druge bolesti. Bubrežnih bolesti i dijabetesa. Tek naknadno je ustanovljeno prisustvo koronavirusa, ali je naknadno ustanovljen zato što nam čovjek nije rekao da je bio kod sina u Milanu. Celu smo bolnicu doveli u pitanje. Samo vam govorim, ljudi, da znači oni koji su bili u Milanu, oni koji su bili u zaraženim, ugroženim područjima, u žarištima, dajte ljudi, samo nam to recite. Samo nam to recite. Ne sme da nam uđe u hirurgiju kliničkog centra korona. Ni u kliničkom centru Vojvodine, ni u kliničkom centru Srbije, ni u kliničkom centru Niš. Ni u kliničkom centru Kragujevac. Samo nam recite da ste bili u Milanu. Recite nam da znamo, da odmah proverimo. I to je posebno opasno kod starijih ljudi koji imaju druge simptome bolesti. To je najopasnije, dakle, za kardiovaskularne bolesnike, bolesnike sa visokim krvnim pritiskom, za dijabetičare i koje četvrti? I maligne bolesti. To su te četiri grupe ljudi. Ko Boga vas molim, ako ste bili u Milanu ili negde na severu Italije, recite nam to. Recite nam da bismo vas sačuvali. Mi smo preduzeli sve neophodne mere da vam sad otkrijemo čemu se radi, pošto ne mogu da trpim tu nepravdu da neko napada ove lekare ovde, da ljudi napadaju doktora Nestorovića, da napadaju ljude koji su ozbiljni i odgovorni. Govore najsmešniji virus. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. Osim što su ljudi rekli da ne treba da se paniči. Ja to nikada u životu nisam izgovorio. I nemojte da lažete. Osim što sam rekao da nema mesta panici, da imamo gore viruse od toga. I da nam je više ljudi umrlo prethodnih dana od gripa i to H1N1 koji je prešao u sezonski grip, nego što nam je ljudi zaraženo koronavirusom. Iskidali su nam pluće ljudima, a mogli smo da lečimo sa Tamifluom, zato što su svi samo pitali gde je koronavirus. A ljudi su nam umirali od sezonskog gripa. Mnogo više nego što imamo zaraženih od koronavirusom. I neću da dozvolim napade na stručne ljude zato što postoje ljudi koji su zabrinuti samo za sebe, počinju da paniče i onda napadaju one ljude koji se trude da pomažu. Da napadate profesora Pelemiša koji se borio, koji je imao hrabrosti, junaštva da se bori sa variolom verom i nije pobegao, nego bio sa onim bolesnicima od kojih je samo čekao dan kad će da umre. Država je obezbedila šta se dešavalo u Italiji i Španiji, zašto tamo postoji određena vrsta kolapsa. Zato što su oni na grip s kojim smo mi dobrim delom završili, je njima došao koronavirus. Nisu mogli da prihvate sve i nisu imali negde dovoljno respiratora. Zato imate problem sa urgentnim primanjem u Madridu i u nekim drugim mestima. Kod nas je to u ovom trenutku, ako uspemo da razvučemo tu epidemijsku krivu, to je glavni cilj svega što ovi lekari rade, svega što radimo danas.
nećemo imati, naravno da ćemo imati problema, naravno da imamo problema, ali ćemo ih imati desetostruko manje nego što ih imaju neuporedivo razvijenije zemlje od Srbije. Šta smo uradili? Uradili smo to da respiratori su ključni. Respirator je mašina, za ljude da razumeju, kojom lečimo, kojom pomažemo ili borimo se da izlečimo, kao što smo to radili u slučaju prvog pacijenta koji nam se pojavio, koji nam takođe nije rekao odmah da je bio u Italiji, na severu Italije. Slučaj Subotica, dakle. Kao što i ovo što smo imali u Nišu, pa prvi put postoji među lekarima da li je, postoji lokalna transmisija ili ne, gde takođe nam nisu rekli da je neko iz italijanskog dela Švajcarske dolazio iz Lugana i gde je sve vreme provodio u Nišu, Kragujevcu, kojim putem išao. Sad idemo sve te kafane, restorane, čistimo, dezinfikujemo, radimo sve što možemo. Samo hoću kažem ljudima da sve preduzimamo. Samo nam kažete, ljudi, da ste imali kontakt sa ljudima sa severa Italije. Dakle, mi smo obezbedili respiratora. Sasvim dovoljno, što za jednu zemlju koja nije na nivou razvoja Italije, Španije, Nemačke, Francuske, nije uobičajeno. Imamo ih više nego dovoljno u slučaju i drastičnog povećanja broja obolelih. Ono što smo krenuli, i želim da se zahvalim Galenika farmaciji, tu ima pokazujemo da smo u stanju da sami radimo određene stvari, oni nabavljaju filtere, od sutra stiže nove količine, dakle, onih skafandera, čizama, specijalnih epidemioloških maski i tako dalje. Ta specijalna oprema dodatno stiže po 1000 komada na dnevnom nivou je Galenika farmacija u stanju da proizvede. To je ono čime smo se bavili, to je ono što smo uspeli da uradimo. Respiratora, što je najvažnije, imamo dovoljno. Prostora imamo dovoljno. Obučenih ljudi, divnih lekara, divnog osoblja medicinskog imamo dovoljno. Imali smo još jednu grešku, a to je da lice koje se obratilo privatnoj klinici, prvo je rečeno upala grla, tek kada je došlo u državni sistem, lice je prepoznato, poslato na infektivnu kliniku iz Zemunske bolnice, tamo je ustanovljena koronavirus, reč je o stranom državljaninu, dakle, i onda je počelo se leći. Sad mi moramo taj gap od 7 dana da popunimo, da vidimo gde su sve sa kim bili, kako su šta sve radili i da te ljude pronađemo i da stavimo u izolaciju. Dakle, zato je za nas od presudnog značaja podrška ljudi. Ne panika, ne izmišljanje stvari. Ja vidim šta rade odgovorne vlade u Italiji, odgovorne vlade ovde i onde. A mi imamo 100 puta bolje rezultate nego što imaju svi ti odgovorni o kojima nam pričate. I ponavljam, ovde odluke ne donose političari, ne donosim ih ja, ne donosi ih Ana Brnabić. Ovde su ovi ljudi doneli odluke. I čućete sad kad budemo govorili o novim merama. Ja sam ih pitao više puta za škole, jer ja znam da postoji histerija opšta u društvu, zatvorite škole, zatvorite škole. Ljudi su rekli, nema nikakve potrebe za zatvaranje škole u ovom trenutku. Nikakve. Razmišljalo se oko broja ljudi na fakultetima, na predavanjima, sve što je do 100 ljudi nema problema. Posebno što je to generacije, to su ljudi koji kad prođu kroz blaže bilo šta, nikakvih ozbiljnih, ako sam ja dobro razumeo, posledica nema. Dakle, ali oni će o tome da govore, nije važno. Slušamo njih. Poseban deo je ekonomska šteta, koja će biti velika, naravno, ali ćemo da gledamo da bude mnogo manja nego negde drugo. Neke zemlje Evropske unije, ja vam kažem, 10 godina narednih se neće oporaviti. U sve milijarde koje će neko da im ubrizga, nama nema ko da ubrizga milijarde. Ja ne razumem taj stav i ljudi u Briselu da oni daju članicama Evropske unije kao da virus možete da izolujete na zemlje članice Evropske unije i da odvojite zemlje koje nisu članice Evropske unije. Zato ćemo da razgovaramo i sa našim evropskim partnerima i zamolio sam Jadranku da s njima stupi u kontakt pa da vidimo. Ja ću to da pitam Merkel za 3-4 dana i da tražim pomoći za Srbiju. Finansijsku, naravno. Da mi ne budemo kao zemlja kandidati isključeni iz toga. Dakle, jedna stvar je kako čuvati zdravlje ljudi. Čuvanje zdravlja ljudi, pošto su mi se smejali, razni ljudi u Srbiji, ponovit ću, pranje ruku. Sapun, pranje ruku. To je ključna prevencija, ako sam u pravu. Dakle, svi lekari vam to potvrđuju. Pranje ruku.
Mi još ne znamo precizno sasvim kako se prenosi ta bolest. Pranje ruku. Želim takođe da čestitam predsedniku Narodne Republike Kine, Xi Jinpingu, na izvanrednom rezultatu koji je postigao u Wuhanu. Samo je Kina mogla tako fantastično se izbori sa ovom velikom pošasti i tako velikom zarazom. I da kažem da smo mi naravno doneli onu odluku samo za ljude iz pokrajine Hebei, da se izvinim našim kineskim prijateljima zbog pogrešnog razumevanja. Mi ćemo od Kine tražiti dodatne savete. Oni danas najviše mogu da nas i obuče i poduče onome kako su se izborili sa tom bolesti i verujem da ćemo od naših kineskih prijatelja imati veliku podršku i zato je važno da mi pokažemo solidarnost sa njima, a ne da jedva čekamo kako zatvaramo granicu sa Kinom. Ljudi iz Wuhana i Hebeja, zamolit ćemo ih da ne putuju u Beograd i Srbiju još neko vreme, a svi ostali, moje pitanje bilo, a kako smo mi to doneli odluku da nekom zabranimo iz Pekinga, a nismo nekome iz Minhena ili Berlina, kad više zaraženih imate u Minhenu i u Berlinu nego u Pekingu? Kako smo to doneli za Pekinga, nismo doneli za Cirih? Ili nismo doneli za Madrid? Na osnovu čega? Na osnovu kojih kriterijuma? Ne možemo mi sve da zaustavimo. Ono što su naše naredne mere, o čemu će vas vlada obavestiti dodatno, to je pre toga, zahvaljujući razgovorima koje smo imali sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, koji dalje kaže da je Srbija veoma dobra u načinu hendlovanja, u načinu rukovođenja krizom, dakle. Od Svetske zdravstvene organizacije danas stižu hirurške maske 10.000 komada, jednokratne rukavice 10.000 pari, maske ove N95 200 komada, mantili jednokratne 1.400 komada, zaštitne naočare 200 komada. Mi u ovom trenutku, da znate, respiratori su i za druge bolesnike. Mi u ovom trenutku možemo da imamo... Jel smijem da govorim brojeve? Ne, dobro. Ali svakako više stotina slobodnih respiratora. A da imate u vidu, jedan ili dva lica su nam na respiratorima. Jedan. Samo jedno lice na respiratorima. Ovaj jedan je bio na respiratoru, pa je skinut sa respiratora. Pošto mu je bolje stanje. Samo nam je jedno lice na respiratoru. Samo da imate u vidu koliko je dobro Srbija se pripremila. I koliko se Srbija organizovano pripremila. Ono što je jedinstveno doneto kao stav, zašto su se svi lekari založili, kompletna struka, to je zabrana javnih skupova u zatvorenim prostorima. Pošto nema nikakvog smisla zabranjivati skupove na otvorenom, uzgred ja ću vam reći da smo mi iz psiholoških razloga i politička partija koju vodim i koalicija koju vodim doneli odluku da do 1. aprila pomerimo i odložimo sve skupove, i otvorene i zatvorene, da nema nikakvih skupova, ali otvorene skupove nema potrebe da zabranjujemo. U skladu sa tim, sve košarkaške, fudbalske, odbojkaške, rukometne i sve druge utakmice igraće se bez publike. Fudbalske utakmice mogu da se igraju sa publikom, jedino što je važno, perite ruke. I to je stav lekara, ne moj, perite ruke. Što znači, ovi koji hoće da protestuju, svi koji hoće, slobodno ljudi, samo perite ruke. Nama to ne treba kao izgovor da bismo sprečili 300-400 ljudi da nešto viču i buču protiv nas. Sve što je otvoreno, slobodno, samo ruke operite. Ništa više. Dakle, zatvoreni skupovi su zabranjeni. Dakle, mi smo tu uračunali odmah. Francuska je rekla do 1000, neki su rekli do 5000. Mi smo odmah spustili, Slovenija je rekla prvo 500 pa je spustila na 100. Mi smo odmah išli na najrestriktivniju meru. Do 100 može, ovoliko... Nešto nas je malo manje ovde, to je maksimalno koliko može u zatvorenom prostoru, to je to. To će biti danas na sednici vlade, odmah posle ove konferencije za novinare usvojeno. Druga mera biće pojačana kontrola na graničnim prelazima, na svim graničnim prelazima. Pri tome će neki privremeni granični prelazi biti zatvoreni da bismo imali lakšu i puniju kontrolu i da bismo mogli da angažujemo veći broj sanitarnih inspektora i veći broj policajaca. Dakle, svi veliki prelazi će da rade, ali ćemo neke manje prelaze da isključimo u ovom trenutku, da bismo mogli bolje da kontrolišemo prelaz i ulaz u našu zemlju. Krizna situacija kod nas će
drastična da nastupi i zato smo i odluku o školama. Ljudi misle da je to potrebno, da će ukoliko bude potrebno, biti potrebno kasnije da je donesemo. To je pred Uskrs katolički i pred Vaskrs pravoslavni. Zbog velikog broja ljudi koji će da dolazi sa zapada, prvo molit ćemo naše ljude da to ovog puta ne čine. I naša posebna molba je za ljude da u ovom periodu vezano za svadbe, krštenja i velika slavlja, da gledaju da se drže ovih preporuka. To su nam najrizičnije stvari. Također molit ćemo ljude da, naše ljude da dolaze u što manjem broju sa teritorija Italije, Švajcarske, Austrije i Nemačke za Vaskrs, da ovaj Vaskrs samo sačekaju mjesec dana da prođe. Pa da onda dođu, ne možemo to da zabranimo. Gledat ćemo da kontrolišemo i da pune mere zaštite obezbedimo na svim objektima pored autoputeva za Turke i sve ostale koji prolaze u vreme katoličkog Uskrsa za Istanbul i druga turska mesta. To je ono što možemo da uradimo. Jesam li ja nešto preskočio? Svih drugih problema nemamo. Imaćemo naravno unapred to da kažem ljudima, mi smo u prethodnih nekoliko dana imali, ne mogu da kažem mnogo, ali više slučajeva umiranja od H1N1. Dakle, takozvanog ptičijeg gripa koji je postao sezonski grip. Svinjskog gripa, eto. Toliko o mom poznavanju medicine. To je svinjski grip koji nam je u svojoj epidemiji 2009. godine ovdje u Srbiji, kada nije bilo ni pola panike kao danas, ubio 137 ljudi. A danas, samo zahvaljujući ovim drugim bolestima, dakle, imamo problema sa jednim pacijentom. I naravno, nama su ovaj veliki broj sa 5 na 12 povećao upravo zbog velikog broja kontakata koje su ove dve žene iz Niša imale. Dakle, one su proizvele to. Na taj način sve je proizvela žena iz Lugana. Dakle, to tako ide. I sad imamo, posebno radimo na pančevačkom slučaju, reč je o mladom čovjeku koji je također bio u Italiji. I opet nismo znali da je bio u Italiji. Na severu Italije. I sad je problem što je radio u firmi koja ima više stotina ljudi, pa gledamo kako da to rešimo. Samo hoću ljudima da kažem u Srbiji da radimo sve što možemo. Da se naši lekari, da se ovi ljudi bore lavovski. Da rade svaki dan. Da nikod koga od nas ne možete da vidite bilo kakvu paniku. Da možete da vidite da ćemo hrabro da se suočimo sa ovim problemom. Kao što smo se suočavali sa poplavama i sa svim drugim teškim problemima koji su pogađali našu zemlju. I imat ćemo mnogo bolje rezultate nego oni koji su se neretko u zaštiti života ljudi, siguran sam, pa ako hoćete u zaštiti naše ekonomije, to je posebna tema koja će naročito vlada da se bavi i da govori o tome, dakle, nego mnoge zemlje koje su neretko podcenjivale Srbiju i misle da su daleko, daleko ispred Srbije. Onaj haos koji se dogodio u pojedinim gradovima Evrope, mi smo gotovo sigurni da možemo da izbjegnemo. Mi smo gotovo sigurni da možemo da izbjegnemo. Dakle, nikad ne znate šta sutra nosi, ali mi smo se tako pripremili da mi na respiratore možemo u Beogradu samo na 4+4 mjesta, na 8 mjesta možemo respiratore da angažujemo i da ljude odvezemo. Prosto, a pre svega treba da se, i to je moja molba onima koji su najdisciplinovaniji, onima koji su najbolji. Mlađi znaju da prolaze kroz blaži oblik i zato se neodgovorno ponašaju. I oni to brže šire. Ali negde jedini ili najugroženiji, da to tako nazovem, su ljudi preko 40 godina, ali pre svega ljudi stariji od 70 godina, 60, 65, 70 godina, 80 godina, ljudi koji imaju druge imune insuficijencije, ako sam ja to ispravno izgovorio, smeju mi se ovi lekari, naučio sam to družeći se sa njima, dakle, to su ova četiri problema, da ponovim, dakle, kardiovaskularni sistem, visoki krvni pritisak, maligna oboljenja i dijabetes. Dakle, ti ljudi posebno da se čuvaju. Ko Boga ih molim, ko Boga vas molim,
ne morate sasvim da se izolujete, ali perite ruke, poštujte sva ova pravila, nemojte mnogo da se ljubite, grlite, prosto ta pravila poštujte. Ko Boga vas molim. To je ono što je najvažnije. Ne možemo mi, nije virus nešto što možete da uhvatite. Sve ove mere socijalnog distanciranja koje preduzimam u ovom trenutku imaju za cilj da smanje mogućnost pritiska na ljude, dakle i mogućnost širenja dalje ili ubrzanog širenja zaraze, ali ta zaraza ne znači da je neko, kada čujete da imamo 12, 20 ili 50 ljudi, ne znači da imamo 50 mrtvih, ili kad budemo imali 100 ili 500, ne znači da ćemo da imamo 500 mrtvih. Dakle, imat ćemo mali, mali broj ljudi koji su stradali. Mali u odnosu na sve druge bolesti o kojima smo govorili. Sve zavisi od naše discipline i od naše odgovornosti. Još jedan put želim da se zahvalim svim ovim divnim ljudima. Želim i vama, gospodine Stevanoviću, kao direktoru infektivne klinike koja danas podnosi uz Klinički centar Vojvodine najteži teret, dakle u Kliničkom centru Srbije, da se zahvalim. Da se zahvalim svim lekarima koji brinu o ljudima. Da vam kažem da ste vi junaci našeg doba i da će to svakako ostati zabeleženo. Nama dolazi nešto lepše vreme. Svi lekari su saglasni, pitao sam ih, da taj virus, da će biti teže prelazan, ako sam ja, doktore Kon, u pravu, teže prelazan, dakle, u trenucima kada UV zraci budu neuporedivo snažniji nego što je to danas slučaj, tako da naše svaki dan, da držimo snažnu kontrolu nad ovim procesima i uspećemo da prođemo sve ovo mnogo, mnogo bolje nego mnoge neuporedivo bogatije, ako hoćete ekonomski uspešnije, zemlje Evropske unije. Ekonomski to je druga priča, ali tu smo mi pokazali, tu imamo prve probleme. Nekoliko fabrika koje je trebalo, u čijem otvaranju je trebalo da učestvujemo u narednim danima, su zbog svojih unutrašnjih regulatornih pravila, dakle, unutrašnjih regula, izvinjavam se, to je pleonazam, ovo prvo što sam rekao, dakle, donele odluku da to pomere za mesec, dva, tri, i to će nam se videti tek, ja mislim, Miladine, drugi, treći, možda četvrti kvartal, ne pre toga, dakle, ali svakako da ćemo štetu da trpimo. Ali ne sme da nam se desi da trpimo štetu onakvu kakvu će da trpe pojedine zemlje Evropske unije. Mi moramo da pokažemo veću disciplinu, veću odgovornost i veću ozbiljnost. Mi smo manji, mi smo siromašni, zato moramo da budemo ujedinjeni, moramo da budemo jedinstveni, to je moj poziv narodu. Nemojte da slušate lažne proroke, nemojte da slušate političare koji nisu u stanju ni za dan da budu građani svoje zemlje i da zaborave na svoju partijsku ostrašćenost. Slušajte stručna lica. Najvažnija odluka uz ove restriktivne od danas je za vas da ćemo svakog dana u 18 sati u pres centru vlade Srbije imati lekare koji će vam se sa nekim od zvaničnika obraćati i govoriti šta je tog dana, šta se tog dana dogodilo, kakvo je stanje obolelih, koliko novo zaraženih ima, šta je to što treba da radimo, kada dolaze sledeće mere. I to što neko može da donese meru jednu danas, ne znači da je trebalo da je donese pre 7 dana. I to što ćemo neku meru da donesemo za 15 dana, ne znači da je trebalo danas da je donesemo. Samo da to razni pametnjakovići razumeju. I o tome ponavljam, odluku donosi struka. Najstručniji i najbolji ljudi u ovoj zemlji. Ako ih imate i ako ćete da mi pokažete te političare koji su stručniji od ovih ljudi, pokažite mi ih da ih uvedemo odmah u tim. Samo da nemamo zlonamerne komentare onih koji ništa ne znaju i koji se ne bore nikada, nego odu u apoteku, daj mi 100 asepsola. E što si rešio problem, svaka ti čast. Svoje sam rešio, što sam 99 ljudi bez toga ostavio, baš me briga. Zato nam je potrebna solidarnost, potrebna nam je ujedinjenost, potrebno nam je jedinstvo. Srpski narod i građani Srbije su to uvek umeli da pokažu. Ja pozivam narod da pokaže svoju snagu danas, da pokaže svoju ujedinjenost. Ja da bežim u samoizolaciju kao zdrav
i prav ne pada mi na pamet. Biću sa svojim narodom kao što sam uvek bio kada je narodu teško. I biću sa svojim lekarima i sa svojim medicinskim sestrama, kojima je najteže i kojima je 100.000 puta teže nego svima nama zajedno. I tako ćemo zajedno pregurati i ovu krizu. I uveren sam da ćemo i u ovome umeti da pokažemo kroz naše jedinstvo, našu energiju, naš entuzijazam, našu borbu pre svega za naše stare, da pokažemo koliko brinemo o našim starima, da pokažemo da nam je svaki čovek u ovoj zemlji strahovito važan, ali da pokažemo da imamo sposobnosti da ekonomske stvari držimo pod kontrolom, da ni jedna penzija, da ni jedna plata ne bude ugrožena, da vidimo šta ćemo da radimo sa kamatnim stopama, da razgovaramo sa bankama, tu je Jorgovanka, tu su svi, da razgovaramo sa svima, da te prve šokove ekonomske zaustavimo i da ponovo možemo da nastavimo ubrzanim razvojem onako kako smo to radili u prethodne 3 godine. Sve najbolje vam želim, hvala još jednom, živela Srbija. Sada će vam se svi ovi ljudi kratko obratiti i poslije ćemo odgovarati na svako vaše pitanje, da ne bude vezano za koronavirus, da ne bude bilo kakvih nedoumica po bilo kojem pitanju. Hvala najlepše. Hvala predsjedniče, zamoliću epidemiologa doktora Predraga Kona, načelnika jedinice za zarazne bolesti Gradskog zavoda za javno zdravlje, da nam se obrati. Izvolite. Poštovani, mi se nalazimo na početku prenošenja ovog novog koronavirusa ili bolesti COVID-19. U samom početku tačno znamo ko je od koga se zarazio, kako je došlo do obolevanja. Ta situacija je još uvek pod punom kontrolom. Međutim, procenjujemo da će uskoro doći do lokalne transmisije, kada će od tih 12 koje sada trenutno poznajemo zaraženih, početi da obolevaju neki od kontakata koje sada uporno i dnevno pratimo. Ono što je bitno reći vezano za mere koje su ovoga puta preduzete je da su one u cilju usporavanja prenošenja, jer usporavanje prenošenja i te kako je značajno da ne bi došlo do nagle eksplozije i do naglog obolevanja sa teškim formama. Tada zdravstveni sistem bilo koje zemlje, pa vidimo i Italije, ne može da se suoči sa tako eksplozivnim porastom teško obolelih starijih od 75 godina. Citav ovaj cilj ove borbe sada suzbijanja je spašavanje života i spašavanje obolevanja od teških formi. Sposobnost ovog zdravstvenog sistema će se videti na delu u smislu toga da postoje ogroman broj nevidljivih ljudi koji traže i ispituju svaki kontakt i dolaze do podataka na vreme ukoliko počinje bolest, odmah ga izdvajaju, izoluju i taj način sprečavaju taj eksplozivni prenos. Virus niko nije uspeo da zadrži na ovaj način, ali je i tekako uspeo da ga uspori. Ako uspemo da ga usporimo, imaćemo manje teških slučajeva i eventualno fatalnih. Zabrana javnog okupljanja sa ispod 100 u zatvorenom prostoru je svakako nešto što će doprinati i što je jako korisno u ovom trenutku. Biće sigurno poteškoća u sprovođenju toga, ali bez obzira na to, pozitivan rezultat toga će se nesumnjivo videti, uočiti kada se poredi sa onim zemljama koji su imali eksplozivan prenos. S druge strane, što se tiče škola, tu je bio jedinstven naš stav. Ova bolest nije pokazala tešku formu kod školske dece. Međutim, mi ćemo nastaviti sa posebnim praćenjem i sa praćenjem i akutnih respiratornih i obolenja slična gripu, a i u dogovoru sa Ministarstvom praćenja prosvete i pratit ćemo izostajanje iz škola. Ukoliko se bude primetilo bilo šta što je povezano sa izostajanjem ili većim registrovanjem obolenja slična gripu, tada ima smisla donositi mere zatvaranja škola. Prerano zatvaranje škola je nepotrebno.
Ne samo da je nepotrebno, nego je pogrešno. Mi, da bi zaustavili prenos kao što je uradila recimo Vojvodina ili eventualno produžili raspust kao što se uradilo u centralnoj Srbiji, dobija se takođe na vremenu, a to vreme oslabi sposobnost virusa da se prenosi. Prema tome, možemo takvim merama da utičemo i to ćemo, nadam se, vrlo jasno ovde i pokazati. I neće to biti slučajno, iako se duboko kod mnogih zadržava ta misao da bi se sve desilo isto, da li jeste ili nije sprovedeno. Hvala vam. Hvala. Dr. Branislav Tiodorović, Institut za javno zdravlje Niš. Izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani poslanici medija, mi smo ovih dana bili aktivni svi 24 sata. Zdravstvene ekipe epidemiologa, infektologa su morale da pronađu sve kontakte koje je ta dama, a inače Nišlika koja živi u Luganu, napravila. I ne samo u Nišu, nego su i Kragujevčani imali taj posao. Imali smo nešto što smo prošli put naglasili, da rizik jednak nula u prirodi ne postoji. Imali smo isticanje onoga da su nam važni podaci na osnovu zdravstvenih vlasti iz Kine i iz drugih zemalja, ta bolest velikim delom prolazi sa blagom slikom. Ali takođe je važno i ono da te osobe sa blagom slikom, a kakva je bila ova dama, mogu lako da se kreću, mogu da kontaktiraju i mogu na taj način da prenose oboljenje. Toga moramo biti svesni nadalje. Imali smo još jednu situaciju da primenimo u roku od pola sata uredbu vlade Srbije, koja je nalagala da se stranim državljanima koji dolaze iz određenih zemalja, da ne ponavljam, u ovom slučaju se radilo o Italiji, odnosno avionu iz Bergama, da jednostavno te strane građane ne pusti da uđu, čak ni da izađu iz aviona. Znači, to je istina, a ne sve druge pretpostavke. I to smo radili dobro. I nije bilo nikakvih problema. Dakle, mi ovoga trenutka znamo 24 kontakata, ali kao što ste malo prečuli, to ne znači da ovaj proces, prirodni proces, neće teći dalje. Mi smo sada u jednoj fazi, može se desiti sasvim. Normalno je da bude novih kontakata i novih oboljenja. Šta je ovoga trenutka za mene najvažnije, verujem i za sve moje kolege? Da građani shvate da smo svi zajedno na istom zadatku. Da je zdravstven sistem spreman da to uradi i da sprovede svoj deo posla. Ali, i da građani pokažu mnogo veći nivo poverenja u zdravstveni sistem i u ukupan sistem naše države, barem mnogo više nego što je to bilo u Italiji. Bili ste svedoci, sigurno ste to gledali, kako je trenutku kad je objavljeno da je severni deo, odnosno Lombardija, na primer, stavljena cela pod karantin, da su onda ljudi masovno navalili prema železničkim stanicama i autobuskim stanicama. To kod nas ne bi trebalo da se desi. To je bio loš utisak i ne samo to, posledice su loše. Pa ste videli da je cela država stavljena pod crvenu zvonu, kako to kaže njihov premijer Conte. Znači, ja očekujem, prvo, da građani mogu sve da pitaju i da budu o svemu informisani. Da vi kao posrednici u tome dajete doprinos, nemojte misliti da se preterao, čak veći nego zdravstveni sistem. Da se ljudi smire, da budu pravilno obavešteni, da budu efikasno obavešteni i da u ta informacija bude potpunosti tako kako jeste. Bila ona dobra, bila loša, ali sa objašnjenjem šta treba raditi. A šta treba raditi? Pa jednostavno, ono što smo sad uradili sa ovih 24. Znači, oni su svi pregledani, ovi četvoro se dobro osjećaju, oni su u hospitalizaciji, što je bilo neophodno, jer su potvrđeni sa nalazom koronavirusa i oni su ovoga trenutka u solidnom, kontrolisanom zdravstvenom stanju. Čak bih rekao da su troje potpuno dobro, a da je jedan i dalje pod normalno bližom observacijom infektologa. A ovi ostali su svi obavešteni, obrađeni,
epidemiološki mislim, i na taj način smo mi dobili jednu situaciju da možemo dalje pratiti eventualne kontakte. Završit ću sa ovim. Sada nam je potrebno budemo jedinstveni. Svaka varijacija na temu vratit će nam se kao bumerang. Svako pomišljenje na ono što sam prošli put rekao, da je svaka pandemija i epidemija ne samo zdravstveni, nego i ekonomski, i socijalni, i psihološki, pa na kraju i politički problem. Shvatimo, ovde nema mesta, ja barem mislim kao zdravstveni radnik, za politiziranje. Ovde ima mesta samo za organizovanje prema jedinstvenom cilju, da obezbedimo da prođe ovo sve do maja meseca, kad se nadamo da će biti mnogo više sunca, mnogo više ultraljubičastih zraka. Pričali smo o tome i ja i neke moje kolege, pa znamo dobro po onome što su i sami Kinezi rekli, da i oni to očekuju, da je kod njih veliki pad broja obolelih i broja umrlih. Hvala vam na pažnji. Hvala. Dr. Miomir Pelemiš, infektivna klinika Kliničkog centra Srbije. Izvolite. Poštovani gospodine predsedniče, dame i gospodo, dobar dan. Pa evo da vam kažem, rezultat našeg rada se vidi zato što mi danas dolazimo pred vas, kao i prošli put, kad nije bilo obolelih. Mi nikad nismo rekli da neće biti obolelih od ove bolesti. Mi smo se ponašali od početka, kad kažem mi, mislim na zdravstveni sistem, mislim na ministarstvo, mislim na državu, da je ova bolest tu. I to smo pričali. Samo je pitanje kad će se pojaviti neki bolesnik. Virusi nemaju granice. Ne može nikako ministarstvo da ih zaustavi. Bez obzira na snagu koju imamo. Znači, ni jedna zemlja nije uspjela, ali onim dušebrižnicima poručujem koji pišu razne stvari o ovoj bolesti, da mi to sve znamo i da je dokaz da znamo da smo to i primenili. I zbog toga smo među poslednjima u Evropi gde se bolest pojavila. I to ne u nekom velikom broju. Ne znači da sutra neće biti više obolelih, ali svejedno, zdravstveni radnici ove naše drage Srbije su spremni, posvećeni svom poslu. Rade ga na najbolji mogući način i nastavit će i dalje da ga rade. Ali, i pored podrške zdravstvenog sistema, predsednika države, svih vas koji sedite ovde u raznim državnim organima, potrebna je podrška svih građana Srbije. Ukoliko onaj ko je bio negde ima simptome bolesti, pa taj prvo treba da misli na sebe, valjda voli sebe, voli svoju porodicu. Pa onda idemo dalje. Valjda voli i ovu zemlju, koja je najbolja za nas na svetu. Oni će tim svojim savesnim podacima koje nam daju pomoći nama da mi blagovremeno zaustavimo ovu bolest koliko možemo. Ne znamo koliko će bolesnika biti. Ja se nikad ne bih bavio nikakvim proročanstvom, nisam prorok. Ali je i ovo do sada što smo uradili rezultat da je ova bolest, ako se može reći za nju, pod kontrolom. I da su svi raspoloživi kapaciteti u ovoj zemlji spremni svakog trenutka i za one najteže scenarije. Znači, molim vas, uključimo se svi zajedno, zaustavit ćemo ovu epidemiju. Mnogo smo teže zaustavili i izašli iza njih zdravi i čitavi. Živjeli, sve najbolje. Hvala vam. Direktor infektivne klinike Kliničkog centra Srbije, dr. Goran Stevanović, izvolite. Poštovani gospodine predsedniče, ministri uvaženi, poslanici medija, prvo i osnovno moram da kažem, ja jesam kliničar, kod nas stižu pacijenti kada se razbole i kada se prepoznaju, ali zadatak njihovog prepoznavanja na prvo mesto je posao epidemiološke službe, svih ljudi koji rade na velikom poslu nadzora, ali naravno i svih nas. Ono što nam se pokazalo kao problem jeste neodgovornost prema sebi, neodgovornost i prema drugima, da prikrivamo podatke koji su u ovom trenutku izuzetno bitni, podatke o putovanju, podatke o kontaktu,
kontaktima. Normalno, javiće nam se u budućnosti ljudi koji nisu svesni kontakta, ali ako tako nešto imamo, to nijekom slučaju ne smemo da krijemo od lekara kojima se obraćamo za pomoć, ili ono što je još gore, da pokušavamo da odložimo prihvatanje pomoći, odnosno javljanje zdravstvenom sistemu. Za kontrolu ovakvog tipa bolesti najbitnije je da svaki slučaj koji možemo da prepoznamo nađemo, da svaki od njih bude evidentiran i da pokušamo da napravimo listing svih njegovih kontakata, ne bismo li usporili broj obolelih, odnosno da bi on bio u vremenskom periodu što je moguće manji. Mi nećemo moći da sprečimo oboljevanje i normalno nećemo moći da sprečimo teške forme bolesti. Evo i na ovom relativno malom primeru, sa relativno malim dosadašnjim brojem obolelih, vidimo da najteže komplikacije imaju bolesti. Bolesnici koji su u ovom trenutku nalaze u klinici za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije su uglavnom svi mlađi, imaju oni početne znake upale pluća, ali svi oni su odličnog opšteg stanja. Znači, mlađi uglavnom dosta dobro hendluju ovu bolest. Ono čemu mi moramo da vodimo računa jeste da omogućimo onima koji su ugroženi, da omogućimo ljudima koji će se potencijalno od ove bolesti razboliti, a bit će i takvih, bez obzira na sve mere koje mi budemo preduzimali, koji su u imunodeficijenciji, koji su hronično bolesni, koji su stari, da im omogućimo brz pristup zdravstvenoj nezi i najbolju moguću zdravstvenu negu. To je jedini način da smrtnost svedemo na onaj nivo koji je prisutan u praktično zemljama koje su to dosta dobro stavile pod kontrolu kao što je Kina. I ono što je izuzetno značajno, to naglašavam još jedan put, jeste da ovaj virus jeste opasan, kao i svaki drugi virus. Ne radi se o bolesti koja ima ekstremnu smrtnost kao što je bola. Pa to najbolje znamo mi koji smo praktično u svakodnevnom kontaktu sa ovakvim bolesnicima, počevši od kolega iz Subotičke bolnice koji su praktično prvi došli u kontakt sa, da kažemo, prvim našim slučajem. Nama koji smo odmah sutra dan otišli tamo da vidimo šta ćemo dalje sa bolesnikom. Sa kolegama u Kliničkom centru u Vojvodinu, njihovoj infektivnoj klinici, koji, nažalost, za početak su dobili dva najteža slučaja koje imaju u Srbiji. Sa ljudima koji rade u primarnoj ambulanti Kliničkog centra Srbije, odnosno infektivnoj klinici, koji su svaki dan do sada imali više slučajeva sumnjivih i normalno neki od njih su bili pozitivni. Mi normalno nakon primene mera, nakon uobičajene higijene, idemo svojim kućama. Svako od nas provodi vreme sa svojom porodicom, ali ono što je zaista bitno jeste ako znate da ste bili u nekom kontaktu i pojave vam se prvi simptomi bolesti, ne oklevajte da okrenete jedan od telefona epidemiološke službe. Ima ih veliki broj, radi Batut, rade gradski zavodi, rade regionalni instituti, imate i telefon Ministarstva zdravlja. Činjenica je da su ti brojevi ponekad zauzeti ili ogromno interesovanje ljudi. Zovu i nas na kliniku, pitaju stvari koje su prosto da kažemo iz nadležnosti ne čak ni medicinske struke, tipa da li je dozvoljeno putovanje, nije dozvoljeno putovanje, kako da se traži troškovi refundacije karte od avio kompanija koje su otkazale lekove. Ali ljudi imaju pravo da pitaju i mogu da dobiju sve informacije. I mogu da se nađu i treba ih samo jednostavno tražiti. Ono što je najbitnije jeste da je sistem ovo očekivao. Nas ovi prvi pacijenti apsolutno nisu iznenadili, znači mi smo ih očekivali nedeljama pre cele ove priče. Očekujemo i dalje veći broj obolelih, očekujemo i mnogo komplikovanije slučajeve. Normalno svi zajedno ćemo biti srećni ako se to ne desi. Svi se zajedno trudimo da takvi slučajeva bude što je moguće manje. Ali sistem se za ovo pripremao i to ne samo sad. Mi smo se pripremali godinama za ovakve stvari. Imamo kadar koji to hoće da radi, imamo kadar koji to zna da radi. I imamo kapacitete. Bitno je samo da ih koristimo racionalno i apelujem pre svega na moje kolege, na zdravstvene radnike, kada dolazite u kontakt sa pacijentima koji imaju respiratorne tegobe. Koristite one raspoložive mere prevencije koje su vam tu pri ruci. Znači, najobičnije maske koje ih ima, pranje ruku ako radite bilo šta interventno u kavice. Po preporukama Svetske zdravstvene organizacije, ove mere koje mi koristimo za ljude koji su u direktnom kontaktu sa inficiranim, koje koriste zaštitna odela, koje koriste epidemiološke maske, respiratore visokog stepena zaštite, su predviđene samo za slučajeve i za intervencije koje su vezane za produkciju sitnih čestica, kao što je intubacija ili neke intervencije na plućima. Za uobičajene preglede Svetska zdravstvena organizacija preporučuje najobičnu hirušku masku. Znači, imamo i adekvatnu zaštitu. Samo je bitno da se setimo da je koristimo i normalno od naših cenjenih građana očekujemo da nas pošteno obaveste o tome da su negde bili, da zaštitimo njih i njima pre svega pomognemo da zaštitimo i zdravstvene radnike i normalno celu državu u sredini. Hvala vam. Hvala vam. Doktor Branimir Nestorović, Univerzitetska dečija klinika Tiršova. Izvolite. Ja neću više se šalim, pošto očigledno šala u Srbiji je opasna.
kardinal Rišeljeja rekao, dajte mi jednu rečenicu najpoštenijeg čoveka, naći mu razlog da mu odsečem glavu. Ono što je meni je drago da sve što sam tad rekao, sve je tačno. Znači, rizične grupe nisu deca, zato ne treba škole zatvarati, ali deca prenose starijima. Znači, ako imate slinavo dete, neko ko ima temperaturicu i tako dalje, babi i dede malo ne more da i čuvaju sad ovih dana. Znači, svi podaci zvanični koji su izašli, oni su izašli tačno 3 dana posle naše one konferencije štampa, tako, koji su zajednički zaključak CDC američkog onoga centra za kontrolu bolesti i kineskog centra za kontrolu bolesti, i možda i da vidite na internetu, ne znam zašto je to toliko komplikovano, imate ono World Matters, je li tako, koronavirus, svaki dan vam izbacuje sve podatke, imate demografiju i tako dalje. Praktično, možda ja sam jedini od nas, možda ja i Bata smo i Miša u nekoj rizičnoj grupi, od 70 godina je u stvari praktično rizična grupa. Smrtnost je odmah, moram da kažem, mnogo manja nego što su zvanične cifre. Korejanci koji su najviše testirali ljudi, oni su testirali preko 140.000 do pre 5 dana, nemam sad podatke ove poslednje, su pronašli da je smrtnost oko 0,9% zato što najveći broj bolesnika su veoma laki bolesnici. U ovom slučaju to čini mere prevencije skoro nemoguće. Zato što lako bolesni ili oni koji su čak asimptomatski, koji nemaju nikakve simptome, se šetkaju naokolo, inficiraju sve redom. Naročito mladi, jer mladi se ne osjećaju bolesni, oni tako putuju, vidite, i ovde iz ovih kod nas slučajeva koji su bili. Nemoguće je hermetički zatvoriti zemlju, ali ne postoji apsolutni nikakav razlog za paniku, zato što je ovo, ja sam prekjuče našao, i evo, završit ću, neću da davim, ali pogledajte na Facebooku, izašao je test Igora Rudana. To je čovjek koji je epidemiolog hrvatski, živi u Engleskoj, on je čuveni epidemiolog. Pročitajte njegov tekst, mogu bi da potpišem skoro svaku reč iz tog teksta, apsolutno. On se završava sa 2 rečenice, po meni strašne. On je rekao, postoji jedna grupa ljudi koji bi voljela da umre mnogo ljudi da dokažu da sam ja debil i da nije tačno ovo što sam rekao, da je virus beznačajan. I to je ta neka priča o ljudima koji vide poluprazno ili polupunu čašu. Ne možete promeniti ljude, niti je to potrebno. Ja nemam finansijski interes da ovom učestvujem, nemam politički interes. Kampanje protiv mene na Facebooku su besmislene, ja ne živim od rejtinga, mislim, da li mi je pao rejting, ja živim od mojih pacijenata. Hvala predsedniku što me brani, nije mi potrebno. Mene brani 40 godina mog rada. 10.000 pacijenata koji dalje dolaze kod mene, mislim da je to sasvim dovoljno. Oni koji me znaju, znaju da ja nemam nikakav motiv. Moj motiv je isključivo što mislim da volim ovu zemlju, mislim, a mislim da ima mnogo ljudi koji, čini mi se, baš nisu sa mnom. Znam da je teška reč, ali nek se zapitaju šta su oni uradili za Srbiju. Hvala. Hvala, doktore Nestoroviću. Zamoliću direktora Instituta za javno zdravlje Vojvodine i profesora Medicinskog fakulteta u Novom Sadu, doktora Vladimira Petrovića, da nam se obrati. Izvolite. Poštovani gospodine predsedniče, drage kolege, kolege ministri, poštovani dame i gospodo novinari, sve što treba da se kaže je već rečeno. Meni je ostao samo da kažem 2-3 rečenice. Zdravi ljudi ne prenose ovu bolest. Ako ste bolesni, ostanite kod kuće, nemojte ići na posao, nemojte slati bolesno dete u školu ili u vrtić, pozovite lekara, obratite se epidemiološkoj službi kako bismo mogli da utvrdimo s kim ste bili u kontaktu dok ste bili bolesni. Ako ste bili u kontaktu s nekim ko je bio zdrav, a kasnije se ispostavi da je bolestan, vi niste u riziku. I ja bih s tim završio. Mere koje ste čuli treba da preporučujete, mere ličnog socijalnog distanciranja i sve drugo što treba da se dešava u ovoj zemlji ste čuli. Hvala vam. Hvala vam. Sada možemo da pređemo na pitanja. Zamoliću kolege samo da, ukoliko imaju pitanja reč, samo za predsjednika. Samo bih dodao nešto u čemu su, mislim, i gospodin Nestorović govorio i nešto o čemu je gospodin Petrović želeo da kaže nekoliko reči. Dakle, molim samo ljude, sve pacijente koji dođu, da prime pomoć. Ja ne znam kako je to pravo ili nema pravo neko, ali ako nam pacijent dođe, pa su onda rekli da je to iz verskih razloga, da li pripadaju Jehovinim svedocima ili nekom drugom, jedan pacijent nije želeo da nam uzme antibiotike. Mi smo se uplašili. Dakle, drugi, neće krv, neće antibiotike. Dakle, ja ih molim, ljudi, dajte nam šansu da vas izlečimo, dajte nam priliku da vam pomognemo. Ako nećete da primite antibiotike, kako to da uradimo? Samo molim sve ljude da budu odgovorni, da prime podršku lekara. Lekari su ti koji najbolje znaju. I još jedan put, ja sam ovim ljudima ovde beskrajno zahvalan, kao i svim divnim ljudima ovde iz Batuta, svih naših institucija koji se bore za zdravlje naših ljudi, neumorno 24 sata. Vi kažete, svako jutro u 8 objavite jednu informaciju, uveče objavite drugu.
Pa kažete, povećao se broj tokom, neko je radio cele noći. Neki ljudi su cele noći radili i brinuli o zdravlju ljudi. Neki ljudi ne spavaju, boreći se za živote ljudi. I boreći se za to da ih izleče što pre, da ih izleče što je moguće brže. Dakle, samo molim za to malo poštovanja prema tim ljudima. A najsmešnije mi je, nemojte da se naljutite na mene, ko Boga vas molim, kad vidim da bi neki novinari kojima nije struka zdravstva, ja razumijem da to dođe Ana Stamenković pa da tog tipa nešto kaže koja 30 godina prati zdravstvo. Novinari koji su, svi politički novinari, dođu po biovirusologiji da pričaju sa profesorom Nestorovićem. I onda izazovete smeh kod svih stručnih ljudi. On ne zna, ali vi znate bolje od njega. Pošto je glup profesor Nestorović, a vi ste pametni. I razni drugi politički napad. Jel vi stvarno mislite da je to moguće? Jel vi stvarno mislite da je to tako? Vi stvarno mislite da znate bolje od njega virusologiju? Pa mi smo imali sad stav nas, pet političara, koji smo svi bili negde za to, najlakše nam je da zatvorimo škole i vrtiće. Svi ovi ljudi jedinstven stav su imali. Potpuno je besmisleno, samo time sebi štetu. Ne samo da nije dobro, već je pogrešno da zatvaramo škole. I zbog toga što bismo imali unuke da provode mnogo više vremena u kućama sa dekama i bakama i tako dalje. A bolje je da manje vremena provode sa njima. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, samo molim ljude još jednom da dobro razumeju da je struka ta, da su najbolji lekari koji su nas proveli kroz najteže godine na uspešan način i uz mnogo iskustva. Danas je naš zdravstveni sistem neuporedivo bolji nego pre nekoliko godina. Mi pre nekoliko godina nismo bili na evropskoj mapi uopšte. Mi smo danas uspešniji zdravstveni sistem, imamo 9 zemalja Evropske unije. Ja bih rekao od 15, ali nije važno. Neka sam ja glupa, oni pametni. Pa ćemo da vidimo po rezultatima kriznim. Ali zvanično smo bolji od 9 zemalja Evropske unije. Što nikad ranije nismo bili. I pokažite veru u naše lekare, u naše medicinsko osoblje i u mere koje oni pripremaju. Mi ćemo da se držimo njihovog stručnog mišljenja, a ne onoga što bi nama političarima odgovaralo, što bi nam se sviđalo i što bismo mogli lakše da prodamo nekome u javnosti. Ne interesuje me to, interesuje me šta kažu stručnjaci, šta kažu oni koji rešavaju te probleme, oni koji se time bave. Poštovat ćemo reč struke, a ne reč politike. Izvolite. Hvala predsjedniče. Izvolite, agencija Tanjug Miro, izvoli. Dakle, zabranjena su javna okupljanja na zatvorenom, a da li ćete odložiti održavanje izbora ukoliko bude bilo potrebe? I spomenuli ste kontingent opreme koji će stići od Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, još jednom, imamo li dovoljno potrebne opreme za zdravstvene radnike? Hvala. Pa ja ću narednim danima svakako razgovarati i sa predstavnicima stranaka koji učestvuju na izborima. Svakoga ću pozvati u najmanju ruku telefonom da se organizuje što je moguće više debata na svim televizijama, bar do aprila mesecu. U aprilu mesecu da svi pojačamo kampanje na otvorenom. Dakle, na otvorenom je dozvoljeno i sad. Ja sam rekao samo u ime stranke koju vodim da mi nećemo držati do 1. aprila. Ni na otvorenom. Ni zatvorenom, ni otvorenom prostoru. A na otvorenom možete držati. Niko neće da zabranjuje bilo kakve proteste na otvorenom. Samo je važno da molim ljude da peru ruke. Da nam neko ne bi rekao kako nas je oslobodio velikog pritiska od 300-400 ljudi. Slobodno ljudi, pritiskajte, nastavite sa tim. Nema tu ozbiljnih problema. Ja sam pitao 10 puta lekare, to na otvorenom nije problem. Oni kažu nije problem na otvorenom. Problem su zatvorene prostorije. To valja zbog tog vazduha koji cirkuliše i tako dalje. Na otvorenom tih problema nema. Pošto je respiratorna bolest. Toliko sam naučio od njih, a nisam stručan. Što se tiče izbora, ako budemo imali mnogo težu situaciju, onda se zna kao je sustavno ovlašćenje i kako će to da ide, ali ja to sada ne vidim. Ispremamo se za izbore 26. aprila. Ali i ako dođe do pomeranja, dođe do pomeranja od 2 nedelje ili 3 nedelje, svakako ne nekog novog ciklusa, nećemo da ni podaštavamo rad i trud onih političkih stranaka koji su već prikupljale potpise, učestvuju u izbornoj kampanji, bore se i tako dalje, ali mislim da sa svima njima možemo da postignemo tu vrstu džentlmenskog dogovora da se odgovorno ponašamo prema svojim građanima. Postoje oni s kojima ne možete i to ni ne pokušavajte i na to morate da naviknete, tako da to je to. Druga stvar je, ne zaboravite, ja sam kroz ovo prolazio, sam kroz hiljade mrtvih u Obrenovcu priče, kroz to da spaljujemo ljude u visokim pećima u Lazarevcu, iako nemamo visoke peći u Lazarevcu, raznih ludosti sam se ja naslušao. Nije mi ovo prvi put u životu.
Znate, kad učestvujete u vođenju zemlje gotovo 8 godina, 7 i po godina, i pri tome prođete kroz užasnu finansijsku krizu, zemlja vam je pred bankrotstvom zbog načina upravljanja u prethodnom periodu, prođete kroz onakve stravične poplave koje jednom u 100 ili 200 godina možete da vidite. Dakle, kad prođete kroz sve te krize, pogledajte danas, imamo migrantsku krizu i posebne mere donosimo za migrante. Dakle, svi koji uđe, svaki koji stupi na teritoriju Republike Srbije, ide u karantinu Preševu prvo, pa tek onda može dalje, dok ne donesemo odluku da zatvorimo granicu. Dakle, da znate da smo i o tome brinuli i o tome vodili računa i tekako. Dakle, imate migrantsku krizu, imate krizu oko nafte, koja će drastično da smanjuje bruto domaći proizvod. Pogledajte kako se kurs pomera u Rusiji, kakvu štetu je Rusiji to nanelo, i Americi takođe, koja mora da interveniše i reakcijama Feda i dodatnim štampanjem i svega drugog. Dakle, imate, dakle, migrantska kriza, nafta, imate koronavirus koji drma svetom. Dakle, mi imamo naše regionalne probleme u odnosima sa Prištinom, sa svim drugim, dakle, i sve to treba da držite pod kontrolom, da čuvate mir, da čuvate stabilnost i da se koncentrišete na to da vam zemlja ekonomski napreduje. I kao što vidite, uspevamo. Uspevamo zato što radimo vredno, zato što se borimo i zato što većina naroda dobro razume šta je to što činimo. Ali ljudi moraju da razumeju kompleksnost, složenost situacije sa kojom se suočavamo. Izvolite. Da. Izvolite, N1, Vanja. Da, dobar dan, Vanja Đurić, N1. Koje mere preduzima Srbija ako se proglasi pandemija i za predstavnike zdravstvenih institucija? Vanja, ali mogu samo da vas zamolim da kada predsednik završi, da vi ostanete slobodno sa predstavnicima zdravstvenih institucija, da onda možete da razgovarate sa njim. Naravno, hvala. Hvala. Samo mi ponovite, molim vas. Kažem, koje mere preduzima Srbija u slučaju proglašenja pandemije? Pa mi smo vam već rekli, mi ćemo na nedeljnom nivou da imamo ovakve sastanke, ako bude potrebno imat ćemo na dnevnom nivou ovakve sastanke. I reagovat ćemo u skladu sa tim. Samo vi morate da razumete jednu stvar, jer sam ja to naučio od lekara danas. Ja, strašno se sekiraju Gojković i Lončar kada tako nešto čuju, a ja mislim da ste postavili dobro pitanje. Dakle, za nas je važno, i važno je da ljudi znaju, ne možete vi unapred da donosite mere i da kažete idemo svi u izolaciju. To je katastrofa za zemlju. A tek ćemo da vidimo kakve će rezultate da da na nekom drugom mestu. Nije to što ste nešto uradili unapred pa ste vi nešto sprečili. Ne, vi morate u pravom trenutku da reagujete pravom merom. Dakle, možda ćemo mi za 3 nedelje da zabranimo odlazak u školu iz nekih drugih razloga. A sada bi bila katastrofa da to uradimo. Ne samo preuranjeno, nego bi bilo pogrešno, ako sam vas ja dobro razumeo. Tako, profesor Kohn? Evo, kao što vidite, svi kažu da. To ti ljudi kažu. A mi smo političari, nas je 5 od 5, koliko je bilo na sastanku, bilo za to da zaustavimo školu. I poslušali smo lekare. Samo smo rekli, vi ste ti koji ste mnogo pametniji od nas i bolji. Ja mislim da je to fair odnos. Jel ovi ljudi znaju to bolje od nas? Pa moj posao je bio, ja sam zato srećan. Što doktor Nestorović kaže, pa ovde većina ljudi, ja i ne znam ko za koga glasa, niti me to interesuje. Ali većinu ljudi sam prvi put video u životu upoznao, ali sam tražio najbolje u Srbiji. Tražio sam najbolje u Srbiji zato što je ovo nešto sa čime se Srbija suočava. I na kraju da ja moram da osjećam potrebu da štitim nekog od lekara kome neki političar soli pamet šta je virusologija. A on nema pojma šta to znači. On pojma nema ni šta znači politički sistem, a kamoli virusologija. Ali će da soli pamet Nestoroviću, Pelemišu, Petroviću ili ne znam kome. Tako da mi ćemo mere polako da donosimo kako se stvari budu događale. Videli ste jedan govor koji je u činjenicama dramatičan, ali prilično hladan, kancelarke Merkel. I sa njom želim da se konsultujem. Ono je reklo, može da nam se desi 60-70% nacije bude zaraženo, pa šta sad, ništa strašno. Imamo dovoljno bolnice, imamo dovoljno svega, nije to nešto zbog čega je potrebno
paniku do nekog nivoa dizati. Dakle, ono što je za nas važno, to je da mi opremimo i bit će problema, bit će nam umorni zdravstveni radnici. Ti ljudi rade danas 24 sata. To je pakao za njih i zato im se beskrajno zahvaljujem. Biće nam umorni ljudi. One 24 sata moraju da rade. Dok imamo ljude koji razmišljaju kako će da uzmu 200 bočica alkohola i 300 asepsola po apotekama, ti ljudi ne mogu da spavaju noćima, moraju da se bore za živote i zdravlje svih drugih ljudi. A šta da radite? To je uvek bilo. Pitajte profesora Pelemiša koliko je bilo onih koji su bežali iz bolnice u vreme variole vere. Ali je bilo i onaka koji su neke ljude počeli da leče i koji su se borili sa najteže obolelima. I ti junaci uđu u istoriju. A ove svi brzo zaborave. Tako da mi sve smo do sada, ja mislim, dobro radili. Odnosno, nema ljudi da su nezadovoljni bilo kojom odlukom koja je doneta, naprotiv. I načinom prijema pacijenata. Imali smo mnogo muka sa prvim pacijentom. Nisam hteo da kažem koliko smo se plašili, ali su uspeli naši ljudi u Kliničkom centru Vojvodine, ja im čestitam na tome, da tog pacijenta izvuku iz teške situacije, skinut je sa respiratora. Danas imaćemo mrtvih svakako, dakle mi je to nešto što voleo bih da izbegnemo, ali imali smo 137 mrtvih u vreme, ja bih opet rekao ptičjega, ono je svinjski grip 2009. godine. Imali smo prethodnih dana mnogo smrti prouzrokovani sezonskim gripom. Dakle, molim ljude da na to obrate pažnju. Da obrate pažnju na sezonski grip, na taj svinjski grip. Za to postoji lek, to je Tamiflu, dakle, samo da uzmu lek na vreme. Samo da uzmu lek na vreme, više nam je ljudi iskidao taj grip nego što će korona. Samo da to ljudi imaju u vidu. Eto, izvolite ako imate još neko pitanje. Izvolite. Gordon Uzelac, televizija Pinkoc, izvoli. Ajde da privodimo kraju, molim vas, i da ove ljude ostavimo da mogu stručno da odgovore. Predsedniče, pomenuli ste da je država slušala struku i da su odluku o svemu ovome donosili najstručniji ljudi. Rekli ste šta mislite o tome, a šta kažete na to kada pojedini vaši politički protivnici i mediji govore zapravo da država nije spremna za koronavirus? Kakav je vaš odgovor na to? I moje drugo pitanje, pitanje negde ima i veze sa tim prvim. Ne znam da li ste videli savete koje Savez za Srbiju daje, kako država treba da se ponaša u ovim trenucima. Krive vas i za koronavirus, ali to su isti oni ljudi o kojima ste možda malo pre i vi govorili, koji su ćutali pre nekoliko godina, 2009. i 2010. kada je od gripa smrtnost bila oko 200 ljudi, odnosno 137. Da vam nešto kažem. Prošli put sam imao kijavicu, a sad sam se samo zagrcnuo, da ne brinete, nije korona. Znam ja da bi se mnogi obradovali, ali neće gromo koprive, što bi rekao naš narod. I onima koji sole pamet, inače oko ajpaka nisam hteo ni da odgovaram, sramota me bilo. Nisakim od onih ljudi niti sam bio u kontaktu, niti bilo šta, sem sa 7 ljudi ukupno, jer je mene Secret Service doveo na zadnja vrata, ušao, izašao i to sve. Samo da to ljudi imaju u vidu, ali ne vredi ljudima da objašnjavate koji su zlonamerni i koji ne znaju šta bi drugo sa sobom, osim da nekoga mrze. Ne želim da govorim o tome, posebno ne na ovakvom skupu. Želim da svi građani Srbije su ujedinjeni, da su ujedine. Važno nam je da pokažemo jedinstvo. Ne zanimaju me političke razlike kada je Srbija napadnuta virusom, kada je Srbija napadnuta u nekom drugom smislu spolja. Neću o tome ni da govorim. Oni, čini mi se, mnogo više govore o sebi. Kada ste vi političar ili mediji koji sebi dajete za pravo da bolje poznajete virusologiju nego profesor Nestorović, onda ste mnogo više rekli o sebi nego o njemu i nego o svima nama. Mi smo uradili sve što smo mogli, naši ljudi se bore i ljudi iz Ministarstva zdravlja, iz ljudi iz pokrajinskog sekretarijata, ljudi rade danonoćno, radit će još vrednije, neće posustajati, a oni koji bi da dobacuju, da kibicuju i da dobacuju i da su uvek pametni, a jedino za čim i zbog čega uopšte brinu, jesu samo oni i niko i ništa više, kao što je uvek bio i slučaj, tako da mogu to i da nastave. Ljudi na kraju uvek to umeju
na najbolji i najpravičniji mogući način da ocene. Šta je bilo još jedno pitanje? Dobro, pustite vi savete, sve stručnjaci. Evo, imamo sve ljude koji su zaista najstručniji u našoj zemlji i oni svoj posao obavljaju odlično, a ja sam siguran da ti ljudi mnogo bolje znaju od profesora Kona i od svih ovih ovde. Ovi ljudi ovde ništa ne znaju, a ti političari znaju sve najbolje, tako da onaj kome se slušaju političari neka slušaju njih, a ja molim narod da sluša lekare. To je ono što je mnogo važnije. Svakoga dana će vam se lekari obraćati, svakoga dana u 18 sati, da ljudi mogu da se umire, da vam daju savete, da vam pokažu sve što je potrebno, gde da se javite, kome da se javite, kako ćemo da rešavamo probleme, na koji način, dakle, sa novim izveštajima, da imate živu reč njihovu, da čujete svakoga dana u 18 sati, dakle, i to je ono što mi možemo da uradimo. Mislimo da je veoma važno da izveštavamo, kao što vidite, na pravičan način. Mi čak radimo testove tamo gde ne bismo imali ni obavezu da radimo testove, drugačije su shvatanja nekih ljudi, ali imamo dovoljno tih reagensa, ako se to tako zove, tako da imamo dovoljno testova, možemo to da sebi priuštimo i dobro je da to uradimo, tako da sve što se moglo uraditi, mi smo napravili. Ostaje nam da vidimo kako ekonomiju da zaštitimo i kako da što manje uplašimo strane investitore od dolaska u našu zemlju. Pri tome ne zaboravite da mi i dalje imamo takse na našu robu za Prištinu nametnute i sa svim ovim problemima o kojima sam govorio, od migrantske krize do svega drugog. Kada sve to spojite, a u Nemačkoj me ne očekuju laki razgovori ni po pitanju Kosova i Metohije, onda vam je jasno ukoliko smo u komplikovanoj situaciji, zato nam je jedinstvo potrebnije neko ikada. Još jednom, hvala našim junacima, našim lekarima, medicinskom osoblju u celini, sestrama, dakle, svim ljudima koji brinu o bolesnima i hvala vama na pažnji, hvala na dobroj nameri i potpuno sam siguran da će kao i uvek Srbija pobediti. Živela Srbija. Hvala predsjedniče, drage kolege. Ukoliko imate želju da uzmete izjave od profesora i doktora koji su danas govorili, slobodno ostanite nakon ovoga i oni će vam biti dostupni. Hvala vam.